Ja bi ovom prilikom pričao malo o kanalizaciji u Stopanji. Negde posle 1970. godine, tu na početku, jedan inženjer iz Stopanje uveo je vodu na hidrofor, napravio neko kupatilo i sad gde će tu vodu da tera, nego se setio da postavi neku veliku cev, jedno 20 metara od kuće i iz kupatila i one otpadne vodu da vodi u tu cev. Ali cev je duboka, čak otišla dole 6 metara. Ali tu se pere, tu je, svašta tu ima. Pa ja mu kažem, rekao, pa to nije dobro da ide dole do kraja, u vodu. Ide u bunar, posle pijemo tu vodu. Ma ne, kaže, kad prođe kroz 20 metara voda i prljava kroz šljunak, ona postaje čista. I tako, to je ostalo i do 2023. godine, tako kod tog čoveka. A evo jedan i primer, jedan dobar majstor iz Stopanje, više da radi tu jedan čoveka i normalno čovjek da ode toalet, ali nije toalet, nego to je poljski WC. Kaže, lepo napravljen WC, ja odem unutra i znate kako sve to ide, kada se vrši nužda. Ja posle nekoliko sekundi čujem pljas. Opa, ono odletelo, udarilo u vodu dole. A šta je bilo? Čovjek je napravio WC na bunaru. Poljski onaj WC. I onda da ne pričam, onda tad su počeli, malo pre što sam počeo da pričam u vezi te cevi, ljudi da kopaju septičke jame, pa neko je betonirao, neko nije, neko je betonirao okolo i dole ostavio da voda punira, iskopa duboko, pa ona punira dole i opet ide dole u pesak, a neki je to lepo napravio. Pa imam slučaj ovde u komšiluku, čovjek svake 15 dana dolazi cisterna i vadi mu tu vodu. Ne može samo to da isplaća. Sad, pred 20 godina bio napravljen projekat za kanalizaciju Stopanje. Mi imamo sve uslove za to, ali tad smo jurili da napravimo asfalt. Sad, kad bi pravili kanalizaciju, prvo pare nemamo, a druga stvar, nama je asfalt i putevi su propali, tako da bi to imali neku duplu štetu. Ali šta je, tu je Stopanja, 20 ljudi skoro godišnje gubi. Mortalitet je u pitanju i mi sa 1400 stanovnika smo već sišli na 1100 i nešto. Ljudi su otišli, mladi ovde, nema posao i oni što idu da rade za male plate. A pominjao sam da, znači, pre 20 godina napravljen projekat. Mere nivelacije odličan, Stopanje na brdu, a Morava je tamo daleko, međutim, sad postoje uslovi, mora ovako, mora onako. Eto, pozdrav iz Stopanje i tako je to sa našom kanalizacijom. Nije dobro. Pozdrav!